priznale šta se dešava u Crkvenici u njihova 4 zida. Darko Tanasijević i nova voditeljka zadruge Maša Mihajlović sinoć su u emisiji Narod pitao gostila Aleksandar Nikolić. Nakon što se danima pisalo u domaćim medijima da je raskinula sa Filipom Carem, ona je sada otkrila istinu o njihovom odnosu. Sada sam u Beogradu zbog nekih obaveza koje imam ovde, nakon toga idem kod Filipa i započinjemo zajednički život. Ja sam bila non stop kod njega, dolazila bih kada imam neke obaveze, otkrila je Aleks na samom početku. Da li ćete živjeti u njegovoj porodičnoj kući, pitala je Maša. Ne znam, to se dogovaramo i dalje, rekla je Aleks. Pisalo se po društvenim mrežama da ti i Filip niste zajedno, rekao je Darko. Imamo svađe, da, imamo svađe, ja sam to i pričala i rasprave. On priča neku svoju priču, ja svoju, on želi da bude po njegovom, ja po mom. Treba da naćemo kompromis. Ljubomorni smo i on i ja i samim tim dolazi do rasprava. Kada budem definitivno raskinula i raskrstila, bit će svi obavešteni, rekla je Aleks. Sve se to desilo neposredno nakon što je on bio u lajvu protiv Dalile i Milice, rekla je Maša. Ja njemu verujem i smatram da ga bivše ljubavi ne zanimaju. Mene ne zanima da li su moje bivše ljubavi dobro, da li su se oženili ili šta već. Prošlost ostaje iza nas i najbitnije je sadašnjost i budućnost, dodala je Aleks.